S obzirom da je u toku Božićni post i da su pred nama slave koje su posne, snabdevenost ribom u prodavnicama i ribarnicama je bogata i raznovrsna. Pitali smo sugrađane koju ribu najčešće kupuju i koliko često jedu ribu. Ja sam uzeo malo glave, pošto sam penzioner, to je malo ovako jeftinije, znači napravim malo čorbicu od glava, ne možeš nešto. Inače, kad imaš novaca, kupiš štuku smuđa soma. Ja sam kupila babuške, ja volim babuške, nije skupa. Moji volu ono smrznutu ribu, a ja volim i snaja babuške. Bele ribe, štuka, šarana imam i tako. Koje su cene? Pa, 400 dinara je šaran. 200 su bele, sve to skupo, ali šta kad se mora, mora se jesti. Najčešće kupujemo šarana i običnu živu ribu, gledamo da je što svežija, znači gledamo malo škrge, malo oči i tako. Iako riba nije poskupela, u ribarnici na zelenoj pijaci u Staroj Pazovi kažu da potražnja za ribom nije povećana, a razlog je verovatno ogromna konkurencija. Ako ćemo od šarana krenuti, koji je sada aktuelan zbog sušenja, mnogi ljudi dime tu ribu, znači ona je 400 dinara, međutim imamo smuđa koji je 700 dinara naš sa Dunava, imamo ove bele ribe koja je očišćena 200 dinara, deverike, protviša, razne te naše dunavske ribe, babuške, ona ide od 150 do 200 dinara. Za razliku od ribarnice, u trgovinskom lancu Univer Export prodaja ribe je znatno povećana, a pored sveže ribe velika je ponuda i zamrznute. U susret velikoj slavi koja nam predstoji ovih dana, Univer Export je pripremio i posebnu ponudu ribe na sniženju, koja će na najlepši mogući način da upotpuni tu slavsku trpezu, tako da će svež šaran biti na akcijskoj ceni i koštaće 319 dinara. U našim objektima može da se pronađe i som po ceni od 350,99 dinara ili pastrm kao od 524,99. Mnogobrojne akcije na kojima je cena ribe mnogo niža od uobičajene i mogućnost korišćenja platnih kartica opredelili su mnoge kupce da ribu kupuju u marketima, a ne u ribarnicama. Šarana sam uzima, da. Ove karmenadle od šarana. Otprilike dva puta mesečno, ajde da kažem, može neki put i više. A to je obično ili pastrmka ili skuša. Pošto smo ovako u godinama i tako moramo da vodimo računa o tome da se hranimo pravilno. Ponuda je bogata, cene su pristupačne, a o hranljivim vrednostima ribe ne treba raspravljati. Uz pravi recept na trpezi se mogu naći različiti riblji specijaliteti u kojima ćete sigurno uživati.